Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ovaj video, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da napravite čaj od komposta, najbolju tečnu prihranu za svoje biljke. Ne postoji bolji način da prirodno napajate svoje povrće i cveće nego da napravite sopstveni domaći čaj od komposta. A ono što je najbolje je da je čaj od komposta jednostavan, brz i jeftin za pravljenje. U stvari, ako slučajno imate sopstvenu gomilu komposta, možete da pravite dosta zaliha celog leta i to besplatno. Moć komposta je neosporna, prepun je svih vrsta minerala i hranljivih materija u tragovima koje biljke trebaju i koje vole. A ono što je još bolje, te hranljive materije se lako apsorbuju. Zbog toga kompost može da obezbedi biljkama stalan i lako apsorbovan tok energije. Kada se pomeša sa zemljištem u baštama ili cvetnim lejama, pomaže da se zemlja ponovo napuni energijom i podmlađuje, povećavajući njenu plodnost. Rezultat je zdravije zemljište i produktivnije biljke. A još kada se kompost pomeša sa vodom i ostavi da odstoji, svi ti hranljivi sastojci se pretvaraju u savršeno tečno đubrivo. Kompostni čaj deluje na isti način kao i čisti kompost, ali sa trenutnom snagom. Umesto da gradi vitalnost zemljišta, čaj koristi sve hranljive sastojke komposta u veoma moćan tečni oblik. Onaj koji se zatim može veoma brzo apsorbovati u biljke. Ono što čini kompostni čaj tako neverovatnim kada ga primenite je moć koja može da se upije na dva načina, kroz korenje i kroz lišće. Kao potpuno prirodno đubrivo, kompostni čaj može da se primenjuje svake druge nedelje kako bi biljke dobile stalnu zalihu prirodnih hranljivih materija. Možete ga slobodno koristiti bez brige da može da sadrži sumnjive neorganske sastojke. Najbolja stvar kod kompostnog čaja je ta što su vam potrebna samo dva sastojka da biste ga napravili: kompost i voda. Domaći kompostni čaj može se primjenjivati jednostavnom kantom za zalivanje, zatim bokalom ili čak raspršivačem sa pumpom. Jednostavnim zalivanjem biljaka tečnost ide tačno tamo gde je najpotrebnija. I za pripremu ovog kompostnog čaja nije vam potrebna neka specijalizovana oprema da biste ga napravili. Ako nemate svoj kompost, možete ga kupiti u rasadniku. Za pripremu čaja od komposta bit će vam potrebno jedna kanta od 25 litara, kompost, voda i štap za mešanje. Kantu od 25 litara napunite do polovine kompostom. Zatim kantu napunite vodom, ostavljajući 10 cm od vrha kante prazno. Dok dopunjavate kantu vodom, mešajte kompost i vodu štapom za mešanje. Ovo će omogućiti da voda počne da se meša sa kompostom i započne proces apsorpcije hranljivih materija. Veoma je bitno za pripremu ovog kompostnog čaja da koristite vodu koja je odstajala i koja ne sadrži hlor. Kantu sa kompostnom vodom stavite u senovito mesto i prebacite preko nje poklopac, ali ne u potpunosti. Protok vazduha je neophodan za pripremu kompostnog čaja. Smešu mešajte 2 puta dnevno, ujutru i uveče, a potrebno je oko 7 dana da se hranljivi sastojci iz komposta u potpunosti apsorbuju u vodi. Nakon nedelju dana procedite tečnost kroz krpu ili neko staro cedilo. Što se tiče ostatka komposta, nemojte ga bacati. Možete ga koristiti kao malč oko biljaka ili ga vratiti u gomilu komposta.
a proceđena nastala tečnost postaje neverovatno izbalansirano đubrivo savršeno za primjenu na biljke. Čaj od komposta je odličan za povećanje vitalnosti svake biljke. Možete ga primenjivati i svakih 10 dana, a možete ga čuvati u dobro zatvorenoj kanti do mesec dana.